Da vas pitam, imate iskustva u ovom poslu, možda da li ste prije radili u ovom poslu ili? Iskreno nisam. Prije 10 godina sam radio u salonu namještaja, to nema nikakve veze s ovim. Ali znam, imam odnos s ljudima pa znam reći dobar dan, izvolite. Znam nositi trokrilni ormar. Pa znam da nije isto puno teže nositi pladen nego trokrilni ormar, to sam siguran. Ali daću sve od sebe da danas bude najbolji. Najbitnije je da znate standard, izvolite i hvala. Tako je. Što vam je bitno? Što vam je bitno u ovom poslu, tako da? Ja vjerujem u vas da ćete me dobro naučiti, ja ću pokazati šta znam, a vi me ispravljate. Odlično, može. Ajmo mi lagano. Krenut ćemo, znači, od rukavica, tako je. Okvirno se radi sve s rukavicama, radi otisaka, radi gostiju. Moj broj? To je vaš broj, tako da... Gledajte, ako sam ja savladao stavljanje rukavica, pa onda je to. Već sam položio. To je najteži dio posla. Znači ovako, postavljamo stol za 2 osobe. Dobro. 2 noža, 2 vilice. I to je to za početak? I to je to za početak, ajmo reći osnovni pribor da bi se stol postavio. Može, ajmo. To je taj stol, znači, koji trebamo sad postaviti, ajmo reći. Či ćemo? Ova dva? Ova dva, tako je. Ovo mogu spustiti dolje. Slobodno. Prvo ide, pretpostavljam, ubrus. Tako je. Ide sa strane na sredinu. Na sredinu. Dobro. Vilice, tako je. Idu s lijeve ili s desne strane? S lijeve strane. I još nam treba nešto tu? Da, naravno, trebaju nam gosti. Aha, što je najbitnije? Pa ništa, onda dajemo naš goste. Što misliš što bi mogli pojesti? Ja sam baš gladan. Bog, dobro nam došli. Bog, dobar dan. Jeste dobro? Jesmo, evo super. Sve super, jeste gladni? Naravno. Imate što za preporučiti? Pa imamo vam jako puno toga za preporučiti, to ću vam unutra pokazati. Evo izvolite, slavno sjedite za stol. Super, hvala. Ja bih vam preporučio recimo kapreze. Valjda se to tako izgovara. Da. Pa valjda vi znate. Može, odlično. Može, evo, mislim danas vam je moj prvi dan na poslu. Ako nešto će poći po krivo, ja ću zapjevat. Dakle da uvijek to može proći. Može. Evo salatice. Hvala. Smo molja četiri balzamiku ili salatu, za kombinaciju. Hvala. Divno izgleda. Super izgledao. Ajme. Izvolite. Hvala. Dobar tek, Hvala. uživajte. Hvala. Navalimo. Da. Ćemo ići skoro? Pa idemo, da. Možemo? Da, ma je, da. Dopustite meni, Vlada, da mu... Evo, izvolite. Hvala. Hvala vam još jednom. Dosta ljubosni. Hvala vam lijepo. Super je bilo. Hvala, dođite nam opet. Ćao, bog, ženja. Ćao. Što se tiče dojmova, jako je zanimljivo za početak. Nije tako jednostavno kao što se čini. Hvala Bogu, imao sam jako dobre goste koji me nisu previše ispitivali, a nešto što jesu sam se malo na šarm izvukao. Ali sve u svemu zanimljivo, imao sam malu tremu. Lakše mi je pjevati nego konobariti, evo priznajem. Mogu reći da me iznenadio. Stvarno iznenadio me, nisam očekivao neke stvari, ali se jako dobro snašao, tako da smatram da kad bi malo s njim radio neki način, da bi sam sa svom radio, mislim da bi mogao biti super konobar. S obzirom da sam kao klinac htio biti kuhar, tako da nije daleko ovoga konobar od kuhara, znači tu su jedan do drugoga, tako da zašto ne, možda bi nekad mogao biti konobar. Praksa je jako bitna, da bi ti napredovao i nešto radio u svom životu što voliš. Savjetujemo im naravno da budu ljubazni, da rade na tom svom bontonu, ponašanje prema gostu, pristup prema gostu i najviše znači komunikacija, što je jako bitno.